Dobroveče, dragi prijatelji. Evo nas napokon sa jednim razgovorom, odnosno sa jednom emisijom koju već poodavno spremamo se da snimimo, pa što bi rekli ovi što pevaju ove narodnjake, baš mi se ne da, ali mi se ne da, jel? Baš mi se ne da. Poodavno planiramo da započnemo jedan razgovor, ja i jedan vrlo zanimljiv čovek, naš prijatelj, koji je ajde da kažem, par godina ga poznajemo, a čini mi se da ga poznajemo i duže, ali zvanično ne, ali u životu da, odnosno u mišljenju da. To je jedan naš prijatelj koji je i član našeg udruženja, nije u priči, ne fali mu dete, nije učesnik u nikakvim događajima u bebi aferi, ali je vrlo zainteresovan za sve to, ima širok spektar znanja, jako dobro zaključivanje, veliko umijeće, što bi rekli, umijeće življenja i čovjek čije mišljenje nama mnogo znači. Znači, lepo je kad, pogotovo ovo što mi radimo oko beba i bebi afera, lepo je kad imaš s nekim da malo razmeniš mišljenje i da ukrstiš mišljenje. Što bi rekli da slovimo, ja. Po tome smo valjda i postali Sloveni. Znači, moj današnji prijatelj, moj današnji gost je jedan lekar, doktor, jedan doktor, lekar, ne doktor nauka, nego doktor kao čovek koji leči ili isceljuje ili ećim je, lečim beše. Ećim, kaže, nešto mi se pamer pomeravlja, zovite mi ećima. To je jedna stara sevdalinka, ećim je lekarni, znači na turskom. Znači, čovjek koji je došao kod nas u Rumu, evo 2. januar, kad ovo snimamo, malo mirniji dan, ljudi su i najedeni, i napijeni, i odmorni. Možda će vam biti zanimljiv ovaj razgovor. Ovo nije prvi razgovor, ovo je jedan u nizu razgovora koji ćemo mi da vodimo, pošto mislim da mnogo toga imamo šta da kažemo i vama i jedno drugom nas dvoje. Tako da ja vama danas predstavljam jednog Milorada iz Beograda, Milorada Kao fiča. Stefanovića kao Fića, sa nadimkom Blumenau. Ajde da krenemo od tog nadimka Blumenau. Šta to znači i otkud ti taj nadimak? Ja dugo ga nisam mogla zapamtiti. Jedno sam te vreme prekrstila, kako sam ga ono zvala, neki svoj nadimak sam imala, jer nisam mogla da zapamtim Blumenau. Šta znači blue? Blue beše plavo, jel? Blue je plavo, ima li veze s plavim? Pa za početak zdravi svi. Jeste da, mi pokušavamo već duže vremena da se dogovorimo, da se nađemo. Nećemo da ureknemo da je ovo prvi od više naših zajedničkih razmatranja. Kad kažem razmatranje, ne mislim samo između nas dvoje, nego svi koji prate i koje sve ne molim, nego ukazujem na to da o svemu o čemu govorimo, ovo ne gledaju sad kao neki zabavni program, nego da se i sami zapitaju koji je njihov stav, koji je njihova odgovornost u odnosu na sve ovde, što ćemo da iznesemo. A naravno, ako nešto iznesemo i možda ne odgovara istini, jer smo nešto pogrešno povezali, da nam se skrene pažnje na to kako bi mogli da se ispravimo i kako bismo svi zajedno, je li tako, kao jedna zajednica, mogli da vidimo, da prepoznamo šta jeste istina. Što se tiče samih okolnosti, samo da kažem za početak da su ovo za mene nove okolnosti po pitanju stanja u kome se vodi ovaj razgovor, jer do sada sam uvek bio na postu, odnosno bio sam na metaboličkom, fiziološkom postu, kako bi mi mozak radio najbolje moguće, kako bi mogo da iznesem stvari najbolje što sam u stanju da iznesem, ali ovog puta nije bilo drugačije, možda i zbog praznika, tako da smo imali veoma bogatu, veoma ukusnu, veoma prijatnu sofru i evo prvi put se obraćam ili razgovaramo u javnosti, naravno, s punog stomaka, tako da se nadam da ću uspeti da iznesem ono što
mi već prilike omogućavaju kako budemo razgovarali. Da odgovorim na prvo pitanje, ako je to pitanje bilo, je tako, taj nadimak, u stvari se ne radi o nadimku, nego se radi o prezimenu, znači mamino prezime je Blumenau. To prezime zvuči očigledno nemački, Blumen je cvet, Au je jedna poljana, na nemačkom poljana bez granica, neograničena, neomeđena poljana, moglo bi se reći poljana bez dogmi, tako da, eto, cvetna livada koja je lišena dogmi. E sada, ima ona izraz nomen est omen, je li tako? Ime možda ima u sebi i neko dublje značenje. Da li jest ili nije, vidjet ćemo, ali na nama je, bar ja to tako vidim, da ukažemo na sve obmane, na sve opsene, nevezano za pravila, nevezano za zakone, nevezano za bilo kakve dogovore, naprosto da govorimo istinu, pa kuda god nas odvede. Da, sviđa mi se odgovor na ovo prvo pitanje, a ja bih samo dodala, u sto Blumenau, pazi, ide ime Milorad. Ili Milorad. Milorad. Ili Milorad. Znači, Milorad kao staro srpsko ime, ili ime koje ja ne volim, da ti iskreno kaže, zato što moj prvi muž se zvao Milorad, a voleo je onu pesmu i primenjivo je u praksi Milorade Bekrio, sve si pare popio. On je voleo da popije sve pare, pa ja odmah kad čujem, jaoj, nemoj samo da se neko zove Milorad. Meni je to odmah asocijacija na te neke dane koji nisu baš bili tako lepi. Samo da, ako smijem da dopunim, da je bio lekar, ne bi imao te probleme, mu donose mu piće. Znači, da, da. Ti ne možeš kao lekar da potrošiš toliko da ti kažem, donose. Da ti kažem, ima još jedno, ima još, sad moram ja da se ubacim, ima još jedno gore zanimanje od lekara što se tiče rakije. A to je, on je radio na ciglani gde se izdavala cigla. Pa kogod kuću pravi, donosi balon. A on dođe kući, što u sebi, što u torbi, što u balonu. I onda ja odem kod njegovog direktora i kažem, mama, ljudi, pa ne radi on u kafani, on radi na ciglani. Znači, toliko je to, do duše živjeli smo u tom, u toj nekoj državi gde smo svi bili polupijani. Ili pijani od neznanja, ili pijani od alkohola. Znači, za vreme tih nekih 70-ih, 80-ih godina, piće se držalo u registratorima, po kancelarijama, kod direktora, kad dođeš na sastanak, on otvara bife, pa se pravi važano švijski još, Johnny Walker, štokoš. Znači, tako je počinjao sastanak, tako je počinjao brak, tako je počinjalo useljenje, tako je počinjalo svaki dan. Evo, Mirko je tu s ove strane kamere, on je u tom nekom periodu radio u radionici. Znači, normirac bio, beše mašinac i tako zajedno smo išli u mašinsku školu. Znači, ne ulaziš u radionicu bez flaše koja puca do 9 sati. Do 9 sati zvekan. Nismo ga ni zvali zvečan, nego zvekan. Onaj konjak zvekan. Tako da, što se tiče alkohola, valjda smo napokon s tim završili i mislim da jesmo. U dobrom delu jesmo. Milorade, završio si medicinu, dolaziš medicinu, ne medicinu, nego medicinu, je li tako, jesam dobro rekla? Nije mnogo medena, da. Da, dolaziš iz porodice lekar, otac, brat, beše, jel, tetka, možda deda. I sina, ujna, deda, eto vidiš. Čukun deda. Čukun deda, znači, što bi rekli, beli mantili ili medicina, je bila vaše porodično zanimanje i opredelenje. Je li tačan onaj podatak da deca lekara moraju biti lekari? Je li te uče kad si mali? Vidi kako deda, vidi kako tata, vidi kako baba. Pa ajdi ti. Pa pazi, da, bili su lekari, bili su umetnici. Bili su i umetnici, recimo, jedan moj čukun deda je imao, je otišao umetnike, svirao violinu, imali smo Amatijevu violinu, ko zna, to je one što je bio... Amati, italijanska porodica za proizvodnju pa, Gvardijeri i Amati, da. Pre Stradivarius je, u stvari Stradivarius je bio njegov učenik. Tako da, eto, neke tetke su završile konzervatorijum još u 19. veku, klavir i tako dalje, tako da je bila i umetnost, druga stvar koju su se bavili.
bavili su se i bankarstvom, kako sa mamine, tako i sa tatine strane, bankarstvom su se bavili, i bavili su se gradnjom, izgradnjom. Moj pradeda je recimo bio jedan od tri graditelja pruge Beograd-Prilep. Jedan od njegovih partnera je od te svoje trećine sagradio u Beogradu hotel Majestic, tamo gde su se posle toga okupili tako debeovci. Naših 800.000 švajcaraca su u Lošubnu nestali, jel tako? Dobro. Kako su preživali onaj period 46. kad su došli oslobodioci, ali šta pofalilo ili... Pa kako ko, neki su se malo povukli u neke druge zemlje, a neki su rešili da ostanu ovde, pa su nekako pretekli, kako su pretekli, pa pretekli su tako što su ostali bez ičega, recimo, pa onda, bože moj, a neki drugi popet su pretekli tako što su imali dovoljno duboke korene, tako da i ovaj sistem titoistički nije mogu tek tako da ih opere u Dunav kao poplavu, tako da su eto nekako opstali, imamo dovoljno vremena, vekova iskustva sa tim događajima, verovatno smo i u dovoljnoj meri učestvovali u njima iz dobrih ili loših namera. Znaš šta, sam je sad palo na pamet, taj prvi talas 45. 6. koji je radio tu smenu, odnosno otimo ono gospodstvo ili raskoš u kom su neki ljudi živeli ili nešto stekli, imali i tako da je. Ali vrlo brzo, ja se sećam tog perioda, kad su ta socijalistička drugovi drugarice koji su oteli tuđe, kad su oni hteli da budu nobles i kad su oni počeli da razvijaju jedan novi talas gospode socijalističke, onda im je jako odgovarao taj amati, ta violina, taj tamo neko ko to zna. Tačno, da. I tako nekako su oni se, prosto su se stopili i sebe poistovetili sa tim ljudima. E, onda više nije bilo opasnosti za život tih nekih ljudi, ali znam tačno onaj prvi udar koji je preživeo, da. Posle je već mogo da ih uči malo i klavir i da im pokaže najlon kombinezon ili šta je već bilo. Koji su fazoni bili. Pa jeste, to je bilo neka vrsta značkice, mislim, ako može da se družiš ili zabavljaš sa nekim koji eto preživa taj prvi poplavni pojas, kako se zove, talas, onda je to naravno bilo eto, kao na neki način smo tu gde smo došli, u stvari dobili, ajde da kažemo, prečutno, neprečutno ili na izgled je tako, prihvatanje onih koji su bili pre toga i time dajemo sebi neki legitimitet što smo tu gde smo. Da, to je već stapanje ili uklapanje. Da. Moram da kažem, ne znam da li sam ti ikad rekla i da li sam nekad rekla, jesam par puta spomenula na televiziji, ali kako je to bilo po meni vrlo zanimljivo, ne zanimljivo nego opasno vreme. Posle Drugog svetskog rata u jednoj zgradi recimo u centru Beograda, sad da se ne frljam s tim ulicama, ja nisam Beograđanka, u centru Beograda porodica je imala jednu zgradu sa puno stanova, sa puno spratova, otac advokat, sin advokat, mama advokat, prezivali su se Zlatanović. I kad je došao taj tsunami 45. 6. godine, kad su im oduzeli tu zgradu, kad su ih degradirali, kad su izgubili te advokatske usluge i poslove, onda je najmlađi, ne znam šta mu je bilo s roditeljima, ali mladić koji je zatečen u toj porodici je dobio u mansardi garsonjeru u zgradi koja je bila njihova, dobio je garsonjeru pod uslovom da revidira, da ne bude više kulak i bogatun ili već ne znam šta, nego da bude drug i da postane socijalista. On je bio glavni nosioc izvoza dece u Švedsku i predstavljao se kao radnik švedske ambasade. Tako se predstavljao međunarodom kad se kretao, on radi za švedsku ambasadu. Mi nikad nismo dobili potvrdu da on radio zaista za švedsku ambasadu. Ali imamo kompletne predmete sa njegovim pismima, dopisima, razglednicama, potpisima.
bio je zadužen za Vojvodinu i gde su deca iz Vojvodine isporučivana u Švedsku. Nemam za druge države, samo za Švedsku. Međutim, vrlo zanimljivo je, on ima jednog sina, sin mu je otišao u Ameriku u nekom periodu da živi i nađen je na smetlištu, isečen na Božem prosti, što bi rekli, na kile mesa. Ovo nije jedini slučaj koji smo mi sreli u Baby Aferi, gde su deca od ljudi koji su u lancu i ciklusu prodaje dece završavala na taj način, ne znam, doktora iz Indije, sin nađen u zaklanu vozu, čerka nađena zapaljena u automobilu, njegov sin nađen na smetlištu. Mnogo smo se tih priča naslušali, pa se ja svaki put naježim kad nekog nagovaram da mi priča o krađi dece, a radio je kao zdravstveni radnik, onda ide rečenica, ne mogu, ja imam decu. Ja sam se ranije pitala, što ti to znači, imaš decu? Pa baš zato što imaš decu treba da pričaš. Međutim, verovatno su oni mnogo više znali od mene kako se to svetilo na njihove deci i šta se to dešavalo tim porodicima gde su ljudi progovorili. Taj Zlatanović je doživao duboku starost, umro je 72. treće godine. Našli smo i ljude koji ga poznaju, našli smo i kuće u kojima je obitavao, našli smo njegova dokumenta, hotelske sobe u kojima je vršena razmena i tako dalje. Pa sad si me malo podsjetio na to kako je sistem okrutan prema zatečenim ljudima, kako ih izlome i, što bi rekli, udbaši revidiraju. Kako oni revidiraju i postaju veći katolici od pape. Jel? Pa, mogu bi čovjek i da se ponada možda da je neki roditelj koji izgubio svoje dete na taj način, to jest osobe svog deteta, je li tako, a dete mu je ukradno, možda i neki roditelj je zaista preuzeo odgovornost kad je saznao da je medicinska struka takozvana, pedijatri i ginekolozi pre svega, je li tako, da su oni njemu oteli njegovo dete, da mu dete nije mrtvo rođeno, da nije mrtvo, nego da je prodato, pa možda si neki otac na kraju setio da Srbine, da bi trebao da, ako ništa drugo već ne može naraditi dete, bar da kazni toga koji je slagao njegovu ženu i njegovu porodicu da mu je dete mrtvo, a u stvari je prodao negde, pa se možda i osvetio. To bi bilo srpski. Da, imamo slučajeva u ovim našim istragama, imamo takvih sličnih slučajeva gde su učestvovali članovi porodice. Većinom se baca ljaga na svekrve. Nisu želele taj brak sina sa tom ženom, pa su one umešale prste i tako dalje. Iskreno rečeno, nismo imali oca i majku, ali smo imali za ovu svekru mnogo puta. Stoji to. Stoji verovatno i da je, imali smo par slučajeva, mislim da je jedan bio skoro u Sloveniji, završen slučaj, da je majka ostavila dete. Ali kad ga je našla, znaš kako, je teško reći, ja sam tebe ostavila. Pogrešila sam, imala sam samo 16, 17, 18 godina. To je jako teško reći čovjeku koji stoji ispred tebe i pita zašto si me ostavila. Ne, nisam te ostavila, ukrali su te od mene. Znači, to je laž koju će ona da pusti da bi na neki način opravdala svoje postupke i smanjila muke u dijalogu. I postupke svojih roditelja. To smo isto takođe imali. Ali vrlo brzo se to dešifruje tako što se, kad se povade dokumenta, naša deca su upisana kao umrla. Znači, ne može ostaviti umrlo dete. Ako je upisano da je umrlo, onda je umrlo ili nije umrlo. Jel? Ne može biti ostavljeno. Da. Znači, aferu beba koju mi vodimo čine deca koja su lažno prikazana mrtvima. I to je to. Ja sam se oduševila koliko si ti ispratio aferu beba i koliko si ti upoznat sa svim tim što se u javnosti iznosilo, dešavalo, pričalo. Verovatno si razgovarao s nekim ljudima private koje si poznao ili uspeo da sretneš u svom životu. I tvoje mišljenje nam je veoma važno. Prvo što si lekar, a drugo što si pošten čovjek. Pa ja sam
možda drugim putem došao do saznanja o tome da su deca proglašavana mrtvim i završavala u nekim drugim porodicama ili ko zna gde. Ne znajući o tome ništa, ali znao sam nešto drugo. Znao sam da ta obavezna vakcinacija je bila, i to mi je bilo malo neobično, ta obavezna vakcinacija po državama Evrope, sad da gledamo, je postojala samo u zemljama gde su Srbi, odnosno Sloveni. Znači, Sloveni, Sloveni koji su bili u srpskom svetonazoru, pa su se pomalkice odrodili, stvarili su neke druge slovenske kulture. Ispostavilo se da su obavezne vakcinacije, kad su krenule u zadnjoj trećini, je li tako, 20. veka, da budu obavezne, da se to odnosilo samo na zemlje gde su Sloveni. Znači, bez izuzetaka, samo Sloveni. Znači, ne Germani, ne Franci, ne Romani, ne Španci, ne levo-desno, samo Islanđani i Šveđani, samo Sloveni. Sve mi je bilo čudno, kako to da samo, baš ove Srbe i Slovene, da samo oni donose zakone da je obavezna vakcinacija dece stare 16 minuta, 6 minuta, 6 sati, 6 dana, a u ovim drugim zemljama nije. Nego je dobrovoljno, voluntarno. I to je meni bilo malo neobično. I onda sam razmišljao, pa dobro, kako je to moguće da je do toga došlo? I sada, da skratimo, da ne odemo suviše daleko u sve moguće hipoteze koje su postale, na kraju sam tvrdim prepoznao činjenicu da je upravo ta praksa krađe dece od strane lekara, od strane države, lekari rade za državu, tako. Znači, od strane države u slovenskim, u srpskim, slovenskim zemljama, da je ona bila još i pre vakcinacije prisutna. I sad, da povežemo kratko to. Znači, lekari, pedijatri, ginekolozi i ostala bulumenta koja to prati, koje su došli na mesta i pristali na to da se pred njihovim očima deca proglašavaju za mrtva i da ta mrtva deca, koje nisu mrtva, tako završavaju negde drugde, uglavnom na zapadu, da su oni postepeno tokom decenija, jel tako, pristeći na tu praksu, ko nije pristao, vjerojatno da je otkaz i počeo da radi nešto drugo, možda postao stolar ili tako nešto, ne znam, ali neki su ostali u tom sistemu, radili su to, ili su aktivno radili na tome, da deca nestaju, ili su jednostavno, inženjeringom straha, jel tako, rešili da ne obraćaju pažnju na to, naravno, svesni toga da ne mogu da promene celu državu, ja se bore protiv države. Tako da su se pravili blesali, gledali na drugu stranu i to je to. Znači ovako, to decenijsko uvežbavanje, ustrojavanje lekara da otupe na to da se deca proglašavaju mrtvim od njih samih i da nestaju negde, je dovelo do toga da su onda oni već bili dovoljno sluđeni, dovoljno obeskičmeni, istrenirani, ustrojeni, programirani, algoritamski svesni, poslušni, da kad je trebalo da se donese odluka da se sprovodi obavezna vakcinacija, nema problema. Dok ovi na zapadu, gde je takođe postoje ta nestajanja dece, ali ne direktno pod ustrojstvom države, nego uz, ajde kažemo, prečutavanje države. Znači, država tamo gleda na drugu stranu, ne preduzima ništa, ne nalazi tu decu, ali ona ne organizuje to. Bar ne zvanična država, tako, neke strukture, da li to nije zvanična država. A ovde, u tim slovensko-srpskim, srpskim-slovenskim, kako god, kulturama, zemljama, tu je baš direktno država u tome učestvovala, a da bi to funkcionisalo, bilo neophodno da lekari učestvuju u tome, je li tako, ko će drugi, i da oni dovoljno otupe i onda tako otupljeni na kraju pristanu na to da bude državni projekat, da su obavezne vakcinacije koje su, da lekari nisu bili otupili i da su se potrudili oštra uma da vide o čemu se radi, videli da je to jako štetno po zdravlje naroda. Znači,
naši lekari ili lekari sa ovih prostora slovenski, da. Oni su bili poslušnici i njihovo nije bilo da pitaju i da razmišljaju, nego da izvršavaju. To što si sad rekao o vakcinama, stalno mi ide kroz glavu ovo što se mi borimo za... Napravite mu još jedno piće, ovo je naranđa i limun. Da ne sa medom. Neko, da, sa medom. Da ne misli neko da neki koktel. Znači, potpuno bez alkohola. Ma i taj. Dete koje ne primi vakcinu danas u Srbiji, u onom protokolu vremena koji je zapisan, ne može majka da dobije materijalnu nadoknadu. To u praksi znači ovako. Ako je dete nedonošče i ako je malo, sitno, ajde ne kažem kila, kila i 200, gde tu točiti te koje kakve jake otrove, vakcina i tako da se očekaj makar da, da malo se izvuče iz života. Da, da to da bi trebalo jedan puta napraviti novu emisiju za sebe, da kažemo tačno o čemu se radi, kako da. Se to radi, ali jel, to nije tema ovoga nije razgovora. Valjda da mu baš sad prete zaušnjaci i šarlah ili ne baš znam nija šta, baš će baš sad to dobiti odmah u boksu. Da. Nego jedna majka koja je eto, nas tražila pomoć je molila u bolnici da je puste kući pa će doći kroz 2-3 meseca. Kad dete malo jači, doći će po te vakcine, te koje se dobijaju odmah po rođenju. Prvog dana. I oni su nju pustili kuću i rekli, ono to je njeno pravo na čitanje zakona, na insistiranje oca, na veliku borbu, na uključenje nas. Nije tačno da se mora, postoje i u zakonu piše kad se mora dobiti vakcina i mora biti i neka težina i neko zdravstveno stanje deteta odgovarajući i tako dalje. I ona je izborila se zato da njeno dete ne ispunjava te uslove i da će doći kroz par mjeseci. Kad je došla kući, otišla je u socijalno da podigne onu nadoknadu punih što opština daje i što država daje za prvo dete, drugo dečija pomoć ili te novce. Oni su joj rekli nema pravo, nije dete vakcinisano. I nisu joj dali te pare. Bez obzira što je rodila dete, bez obzira što je potpisala dokument da će dete biti vakcinisano. Znači, nema jedeš, piješ, nema mleka, nema pelena, nema ništa. Ako ti je država za to dala, jel? Ako ti je dala za pelene i za materijalnu pomoć, nema pomoći dok se ne vakciniše. Ne znam, uopšte mislim, Milorade, tebi svaka čast i tvom pristupu medicini. Ja nisam skoro srela nekog ko tako razmišlja. Nažalost, svi smo u životu u nekim periodima morali biti neki lekari za nešto. Trebali bi svi da budu za sve. Ono, bar za svoju bolest, ja, bar neki za nešto. Ali nikada nisam srela doktora koji toliko razmišlja. Po meni, najvažnija stvar u medicini je zašto i kako se nešto dešava. Zašto i kako? Ja imam osjećaj da je medicina nauka koja radi posljedice, odnosno ako imaš temperaturu, evo ti ovaj lek. Ako ti se upalili krajnici, ajmo na operaciju. Znači, uvek radi neku posljedicu nečega, a ne postavlja pitanje zašto se krajnici upalili, zašto organizam ima temperaturu, zašto se nešto dešava, mislim, ne rješavaju se uzroci, nego posledice. To je moje ovako laičko mišljenje sa strane. Tu moramo se zapitamo da li je to u pitanju pristup lekara, medicini, ili je to ustrojeno i uslovljeno zakonom. Zakonom. Da nije možda zakon taj koji daje okvire. Protokol. Protokole, okvire, u okviru kojih vi možete da razvijate nešto, a izvan čega ne smete da dirate. Evo recimo, da budem vrlo plastičan, što se tiče, spomenuli smo malo pre da je samo u srpsko-slovenskim zemljama tako bila zakonski obavezna medicina. Znači vidimo da zakon je tako sad uslovljava način lečenja, ali sada to više ne važi samo za Srbi i Slovene, nego sad to pokušavaju da ne pokušavaju, nego upravo nameću i tamo tim, ajde da kažemo, zapadnim društvima ili ostatku sveta. Pa evo, ko nije upućen, nije možda nikada o tom razmišljao tako. Do sada je bilo, što se tiče Ujedinjenih nacija i Svetske zdravstvene organizacije, bilo je
bili su ravnopravne dva puta sazrevanja imuniteta. Znači, onaj stari, prvobitni, ja tako, pre tehnologije, prirodni način, evolutivni način, ja tako, sazrevanja imuniteta, je bio prepoznat i bio je ravnopravan sa kasnije uvedenim veštačkim putem imunizacije preko vakcina. Znači, evolutivni, prirodni i veštački, kroz vakcine, bili su ravnopravni. Sada smo svedoci, mislim, ko to prati naravno, da je zaključeno da je neetično, medicinski neetično, znači zakon kaže da je neetično medicinsko oslanjati se na evolutivno sazrevanje imuniteta i da je zločin, je li tako, ljudima ne pružiti, nametnuti veštačko stvaranje imuniteta. Pričamo pitanje da li mi to stvaramo imunitet ili urušavamo, ali oni polaze od toga da se, znači, veštački, tehnološki stvara imunitet i da je neetično odjedan puta postalo, je li tako, da čovek stiče imunitet prirodnim putem. To me podsjeća na ono kad muž tuče ženu, pa kaže, ja tebe tučem za tvoje dobro. Da, ja tebe uterujem ti taj imunizaciju u veštačku za tvoje dobro. Ali, a šta će iz toga ispasti, nema veze. Pa dobro, znaš šta meni, aj sad bacili smo se na medicinu, pravimo neki, izvinite, pravimo neki urnebes. Šta meni je jasno kod medicine? Možda povezujemo dve naizgled odvojene stvari u jednu cilinu. Da, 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 sve je to isto, sve je to povezano, samo kako ga mi povežemo. Vidi, medicina je, primenjuje latinski jezik, je li tako? Ja kad poledam, odem u apoteku po neki lek ili kad uzmem neku dijagnozu, nešto, sve na latinskom. Kažu da je latinski jezik mrtav, da se ne razvija, da se ne širi, da ne postoji sad recimo kompjuter reč na latinskom, je li tako? Nije živ jezik. Nije živ jezik. Ali u medicini nekako živi. Ali nekako živi. Ja sad se dvoumim, da li je to sve postojalo za vreme Latina, pa postoji latinski naziv, ili nekako ga oni nategnu i zvuku iz tih korena reči, to mi stvarno nije jasno. Imam neki osjećaj da nas neko tu nešto vara. Ili je postojalo, ili je izvedeno iz tih postojernih reči. Pa evo, mogu da kažem što su nas ovde na fakultetu učili, ali ne samo ovde, nego znam i za Nemačku, pretpostavljam i u drugim zemljama, mada kod anglosaksonaca je malo drugačije, a šta da kažem o čemu se radi. Znači, zvanična, znači, mladi student, veruješ profesoru, a možda i profesor veruje to što priča, ko zna, u tim trenucima, danas već malo manje, ali u 20. veku možda je bilo i drugačije, nama su bi ostali jednostavno da, pa eto, pacijent ima određenu bolest, a možda promeni sredinu, pa više nije u Africi, nego u Americi, ili u Evropi, ili u Francuskoj, ili u Španiji, pa onda jedan čovek, jel tako, ima neku dijagnozu, pa da bi se sada lekari koji ne znaju sve te jezike razumeli, da bi shvatili koju dijagnozu pacijent ima, oni eto rešili, dogovorili se da svi pišu na latinskom, pa onda gde god pacijent da ode, pošto mi tako putujemo i živimo tako po celom svetu, je tako ko nomadi, da? Malo smo ovde 6 meseci, malo ovde 6 meseci, pa nosimo naš karton sa nama, je tako, sa svim tim šiframa i bolestima, je tako, na latinskom, da eto, lekar može da pomogne, zato svi govorimo latinski što se toga tiče, i to je razlog da bude latinski univerzalni jezik, je tako, medicinski. To je bilo objašnjenje. I moram priznati da sam ja u to poverao, nekako mi je delovalo kao da ima nekog smisla. Nisam razmišljao o tome tamo da li zaista baš svaki čovjek putuje na 3 do 6 meseci, menja mesto prebivališta sa svim svojim kartonima, ide kod lekara da se leči, ali eto, bez mnogo razmišljanja čovjek prihvati. Aj, kad se seli, obično ne ponese karton, ne daju. Ponese, ne daju mu karton. Ne daju. Da. A, a sada već možemo i da pomislimo da je možda u pitanju upravo to da koristeći te nerazumljive termine nekog mrtvog jezika, koji je u odnosu na srpski jezik, tvrdim, toliko znam, srpski i latinski, osakačen. Tako da, znate, pacijent onda kada dobije tu dijagnozu na latinskom,
on u stvari blage veze nema šta mu je. Ako bi, recimo, koristio neki stari srpski izraz, sa tim bi možda nešto mogu i da počne. Ali nije tvoje da razmišljaš i da počinješ. Tvoje je da slušaš mene. Ja sam lekar, ja sam mećim. Je li tako? Pa tebi bi čak i verovao. Znači, ti, ja koliko sam sad razumela ovo tvoje objašnjenje, to je u stvari zid ili tabu tema ili nešto što ti ne da znaš. Tamo možda piše, znaš ti, mi jadni, obični ljudi, mi naučimo ti neki 10 reči. Pa kažemo, ne znam, maligno, jel, kad je tumor maligan, znamo već, pa benigan, pa znamo šta je to, pa već te neke egzitus, pa neke reči mi kao naučimo, pa tu nađemo tačka. Tu jednu reč u toj jednoj celoj rečenici i onda mi to sebi nekako prevedemo i prilagodimo kako mi hoćemo i kako mi umemo. Znači, u stvari fazon je bolesnika držati u neznanju. Pa da. On ne treba to da zna i ne treba to da se meša. I lekara. I na kraju krajeva i lekara. I lekara. Mi smo sada u ovoj, kad si sad smo se uvatili tog latinskog, mi smo sada u ovoj našoj baby feri gomilu nalaza lekarskih koji se zovu obdukcioni nalaz, gde bi trebalo da piše tamo svašta nešto na latinskom, svašta nešto. Mi smo nosili našim lekarima, evo kao što si ti, lekarima, prijateljima, ginekolozima, dečijim lekarima, pedijatrima, koji su nama čitali te dijagnoze. I često puta su oni rekli, ne znam šta ovde piše. Da, i to je tačno. Oni ne mogu da dešifruju te neke reči. Ili ubačeno malo engleskom. Što govori o tome da i lekari ne treba da znaju tačno čemu se radi. Jer ako lekari znaju čemu se radi, onda će im biti mnogo teže da, pa čak i ispravnih mozgova, je li tako, ustrojeni, se drže isključivo slova zakona. Ako ti nešto kristalno jasno, onda više ne možeš da pristaneš da se držiš zakona, nego će da radiš ono što je ispravno. Da. To je ta suprotnost. Znači, medicina je došla do svoje suprotnosti. Znači, ono iskonsko odakle smo krenuli, da se lečimo, da budemo humani, da pomažemo, da ovo, da ono što bi rekao tvoj profesor, ako se seliš, pa tako dalje. Mi smo sada došli do toga da će nama beli mantil, ja recimo lično, u belom mantilu vidim jako velikog neprijatelja. I bežimo od njega kao đavo od krsta, možda je to i dobar čovjek, možda je to i dobar lekar, možda je to i velik stručnjak. Ali sama činjenica da je beli mantil ukrao dete, da mnogo puta imamo slučajeva u porodici i pogrešnih dijagnoza i tako dalje i smaknuto, malte ne pobegli, Mirko mi je jednom utekao od noža, na kraju se ispostavilo da uopšte nije to što su hteli operisati i tako dalje. Znači, ipak nije isto kad odeš kod Schneidera, pa ti on upropasti 2 metara štofa i napraviti neke pantalone, bož sačuvaj, koje neš nikad obući. Ili kad odeš kod lekara, pa te tako loš Schneider ili loš lekar upropasti tamo malo jetre ili... Pa, ima tu još jedna stvar sa baby aferom, sa krađom dece, pošto to, bez obzira koliko da su ljudi uplašeni i ustrojeni, ipak postavlja jak utisak na njihovu svest. Jak utisak na svest. Možda nisu spremni da govore o tome u javnosti, možda nisu spremni da se založe u vezi toga, ali nikome ne može da bude baš svejedno kad čuje da je medicina lažno napisala da je čovek mrtav, a nije mrtav i porodica je ostala bez poroda. To su jaki udari za naše duševno stanje, za našu ravnotežu, za naš osjećaj pravednosti, ali moramo da postavimo pitanje koliko god je to strašno i koliko god je to obimno. Znači, to nisu izolovni slučaj, to su stotine hiljada dece, milioni u stvari, čak šta više dece, ako uzmemo sve slovenske zemlje koje u tome su učestvovale, države, slovenske države, ili države koje upravljaju Slovenima, eto ga da kažemo, iza toga se valja nešto možda još veće. Evo primer radi.
Švajcarska je jedna zemljica koja ima koliko stanovnika, otprilike kao Srbija, možda neko milionče više, gore, dole. Pa evo vam podaci sada njihovog zavoda za statistiku, koji je izašao pre mesec dana, koji kaže ovako, oni svakih 5 godina prave analizu koji su uzroci oboljenja u Švajcarskoj, najviše prisutni. I evo vam sad da imate neke brojeve, čisto onako da upoređujemo. Zadnja analiza je rađena 2022. godine, a ako je na 5 godina, onda je prethodna bila 2017. godine. I nisu tu, ja nisam vidio da su izbacili 2022. godine, sad su izbacili novembra 2023. godine, da sam ja vidio, možda je bilo ranije, ne znam. Feedback ako neko ima, izvolite. Evo kako stoje stvari. 2017. godine su imali oko 35.000 ljudi u Švajcarskoj te godine, za godinu dana, 35.000 ljudi koji su imali srčani udar. Znači, ne kažem da su umrli ili nisu umrli, znači imali su infarkt srca, je tako? 35.000. Imali su 25.000, gore-dole, 500-600, moždanog udara. I imali su oko 110.000, 115.000 slučajeva obolelih od raka. Znači, obratite pažnju, kada vam ovde pričaju, recimo ovde neki ministri zdravlja ili neki epidemiolozi, da je uzrok smrti broj 1 u Srbiji srčani udar i dalje, pa ovo izračunajte 25.000 srčanih udara, 25.000 moždanih udara, 35.000 srčanih udara, to je 60.000, a ovih 115.000, znači u principu i srčani i moždani udari su polovina, da tako, incidencije raka. A od raka, samo da podsjetimo, umire 2/3 ljudi. Znači ne 10%, ne 20%, nego 2/3, 62-63% umru. To je veći procenat nego od moždanog i srčanog udara. E sad ovako, i sad gledamo podatke iz 2022. godine, znači pričamo o Švajcarcima, vlada ume da broje taj njihov institut, zavod, švajcarski. I sad gledamo podatke za 2022. godinu, i sad u 2022. godine imamo, pošto sad pričam iz glave, samo da se prisjetim, imamo srčanih udara preko 100.000, 120.000 srčanih udara, naspram 35.000 kako je bilo ranije. Moždanih udara imamo negde oko 90 i nešto hiljada, naspram 25.000, a slučajeva raka od tih 115.000 koliko je bilo 2017. godine, sad 2022. godine imamo 430.000. Znači, sve u svemu, možemo da vidimo da se učestalost 2022. godine, što se tiče srčanih udara, moždanih udara i maligniteta, što kažeš, nešto je tako izvučemo sada iz latinskog i čitamo, učetvorostručila od 2017. godine, a ako ćemo da gledamo sada malo preciznije, u stvari od početka 21. godine, što se baš tako pogađa sa koronom. I zaštitom od korone. Nešto suviše se poklapa, jel? Nešto se mnogo poklapa, o tome se manje priča. Očigledno, evo, kod nas nema nikakvih podataka, tako? Tako da sada bilo bi zanimljivo vidjeti, ok, ako sad to prevedimo na Srbiju, da vidimo koliko dece je, da tako, nestalo, na volšeban način papirološki, tako, u roku od godinu dana, toliko i toliko, i da vidimo koliko ljudi je tako bolilo. Kolika je smrtnost dece. Kolika je smrtnost dece. Kolika je smrtnost beba. Tako je. Taj podatak objavljuje Statistički zavod svake godine, ali Statistički zavod nije dobio tačan podatak. Mi smo ga porušili na našoj borbi, u našoj borbi, jer svi smo mi, ja ne znam, opet kažem, treba znati kako funkcioniše država, da bi uopšte mogli nešto da prihvatimo kao podatak.
U naše vreme, kad smo mi radili, postojala je jedna čuvena rečenica, kaže, statistika naša dika što poželi što naslika. Sutra se predaje BIOS, obrazac, ili se zvao tako, onako. Predaje se statistici, znači sve što se dešavalo u državi, završavalo je u statistici, sve. I promet svinja, i promet dinara, i smrtnost beba, i broj žena porođeni, i proizvodnja biciklova. I... Znači, sve što se dešavalo u državi se na kraju meseca, tromesečja, godine predaje Statističkom zavodu, koji je bio jedna ogromna mašinerija. Svaki grad, svako veće mesto, srez je imalo svoj zavod statistički. Znači, mi smo znali kod nas u firmi zaustavi posao, sve zaustavi, uzmi onaj Mercedes što vozi direktora, ako nema drugih kola, i u taj Mercedes stavi taj obrazac koji treba da se nosi u statistici. Ne pita se šta košta i to je hitno nad hitnim. Znači, nosi se za Novi Sad, nosi se za Beograd, nosi se za Mitrovicu, već zavisi kako koji ide podatak. Znači da je vaš Znači, luka to prioritet. to je bio prioritet prioriteta. Ali mi smo to u privredi ovako radili. Znači, ti na kraju meseca treba da imaš završni račun, da bi znao te podatke da upišeš u obrazac. Moraš da znaš ovo, a niko nikad nije imao završni račun na kraju meseca, jedva smo ga stigli uraditi na kraju godine. Znači, na kraju meseca smo se frljali s podacima. Pa smo izmišljali, rekli smo, aha, čekaj, koliko ono ukupno u godini, toliko u mesecu, piši toliko, piši. E sad, ti obrasci su imali sve neka pravila. Redni broj 1 je morao biti jednako 7 plus 8, redni broj 16 je trebao biti manji od 13 za redni broj 2. Znači, postojala se neke šeme kontrole, pa ako ti dobro ne uštimaš, ona te tamo uhvati i kaže, ne valjaju vam obrasci, ti ponovo daješ kola, da se odu po te obrasce, da se vrati, da se direktno, oni ti daju jedan dan. Oni ti daju jedan dan rok da to usaglasiš. I ti ponovo to radiš. Znači, to je bio jedan ozbiljan posao, ali smo mi svi bili još ozbiljniji igrači koji su to uštimavali. Kad sam ja prvi put dobila podatak o smrtnosti beba, ja sam znala da bi se taj podatak dobro dobio, Statistički zavod je morao imati tačne podatke od koga? Od matičara. Da bi matičar mogao da pošalje Statističkom zavodu, morao je da dobije od bolnice. Okreni, obrni, evo nas ponovo kod lekara. Jel? Znači, odatle se potiče. Da bi bila sigurna u to što radim, ja sam pisala Statističkom zavodu i rekla na osnovu kojih podataka ste izvukli ove zaključke. On je rekao na osnovu podataka dobijeni od matičara. Pa smo onda pitali matičara, na osnovu kojih podataka vi dajete Statističkom zavodu te podatke, kaže na osnovu podataka dobija niko od bolnice. Tako da smo ušli u taj niz i onda smo odredili da izvršimo kontrolu u jednoj godini, u jednom gradu ili u tri grada u tri godine. Znači u više, radili smo Petrovac na Mlavi, radili smo Novi Sad, radili smo Sremsku Mitrovicu, radili smo Sombor, nasumce izabrane gradove i nasumce izabrane godine, pošto smo ispred sebe imali 60 godina. Kao Pa kod smo, izbora, kada se da. uzimaju određene izborne jedinice, pa se I onda projektuje njihov kako rezultat. god smo uradili, dobili smo, evo recimo, godina u kojoj sam se ja porodila s mojim detetom, 88. Sremska Mitrovica, 88. od Statističkog zavoda dobijem dokumenat u kome piše da je u 88. godini u porodilištu gde sam se ja porodila umrlo 18 beba. Ja sam onda poslala zahtev matičaru i pitala koliko je u 88. godini umrlo beba po vašim podacima. On mi je poslao odgovor koji ja imam ovde u ormaru 26 beba je umrlo 88. godine kod matičara. Onda smo pisali bolnici i pitali bolnicu koliko je kod vas umrlo beba 88. godine u Sremskoj Mitrovici. Bolnica je odgovorila 36. Ako uzmemo da je statistika rekla 18, a da je bolnica rekla 36, znači da je podatak koji izbacuje statistika bar duplo slažen.
duplo manji. U manjim mestima kao što je Petrovac na Mlavi ili Gornji Milanovac i tako da je, tu je bilo tri puta u korist bolnice. Znači, statistika je prikazivala trećinu od onoga što se dešavalo u bolnicama. To je za nas bio pokazatelj da se krije. Ali, ako je smrtnost beba u Austro-Ugarskoj 1800 i neke bila 5 promila, pazi, Austro-Ugarska, davno mrtva država, 5 promila, to znači od 1000 rođenih beba, 5 beba umrle, a mi recimo imamo Prištinu 78. ili 83. ili neku 80. i neku, da ne pričam na pamet, evo i tu su, 139 beba. I sad sumljamo i u taj podatak, zato što ga je dala statistika, i sad ja kažem, a šta ako je 270? Ako je i taj podatak, treba ga proveriti. Znači... Mogu da se vode na to da ranije u 19. veku nisu vodili tako precizno statistiku. Ne, ne, ne. Mi ne pričamo o 19. Mi pričamo o 1800 i nekoj. Ali ću zato da kažem Slovenija 1800 i nekoj. Pa ću onda kasti 7. Šta su, gde smo sad? Ista država. Isti zdravstveni sistem. Pa ću reći Mitrovica 43. Otkud Mitrovica 43, kad je Mitrovica imala prosek plate kao i Ljubljana? Mi u Vojvodini smo bili egal Slovenija. To zna i Mirko. Mi smo im, u Vojvodinja i Slovenija su sve statističke podatke imali jednake. I standard, i prirast stanovništva, sve je bilo, mi smo se po njima i ravnali u Vojvodini. Znači, Slovenija je... I to propisuje zakon. To je zakon znači, propisuje. Zakon uređuje u stvari kako ćeš da brojiš tako koji je umro i dalje umro. Tako je. Znači, ne medicina, ne život, nego zakon. Ne, ne, zakon broj, zakon broj, živ, ali moramo prvo poštovati zakon. Moraš biti rob zakona da bi ti zakon poštovao. Da, je li tako? Da. Znači, ti sad zakon tebi malo važi, malo meni važi. Jel? Podrediš se. Da, podrediš se tome, da vidiš, da. E, to je sada taj problem. E sad, što se tiče bebi afere, znači, ključno i osnovno, noću su deca umirala nekontrolisano. Znači, noću. Vreme smrti od 23 sata do 6 ujutru. To je vreme smrti beba. To se može zaključiti. Može se zaključiti da je većinom prvorotke i blizanci. Kod blizanaca uvijek umire teža beba. Uvijek umire teža, ostaje da živi dan danas lakša. Postoje neka pravila koja se već uveliko možemo mi da zaključimo. Postoje lekari koji se ponavljaju, bolnice koje se ponavljaju, potpisi koji se ponavljaju, dijagnoze koje se ponavljaju i tako dalje. Ali, mislim da je država uhvaćena u krađi beba. Ja kad kažem država, ja ću se ograditi od ove države onog momenta kad se ona bude ogradila sama od sebe, odnosno od svojih predaka, odnosno od države od koje je nastala. Znači, to je moja glavna teorija, da ova država ne treba da preuzima breme tereta krađe beba koje je radila ona država pre 23-40 godina, jer ova je nastala 26. jel tako? Međutim, ova država sama sebe stavlja u kontekst one države sa tom činjenicom što neće mene da podrži, što neće da se ogradi od one države i što neće da stane na moju stranu i da kaže, ajde zajedno da vidimo šta je to bilo pre 30-40 godina. Da tu napravimo jedan zaključak kada nastavimo da živimo kao ljudi. Međutim, država se danas ponaša ignorišete, ti ne postojiš, tvoj problem ne postoji, ne, ona te ne vidi, ona te ne konstatuje, ona te ne evidentira kao problem ili kao nešto što
treba eventualno i rešiti i razgovarati i staviti na taj RTS, na prvi kanal, da vidimo ko su, šta su. I daje meni poruku kroz sve to, meni daje poruku da su ti ljudi koji su krali decu zaštićeniji od mene, priznatiji u društvu od mene i da njima ne sme da se pali dlaka s glave. To je poruka koju moja država današnja šalje meni. E sad, rekla si moja država. Moja, ja nemam drugu. Jer, tu se onda postavlja pitanje, mi smo kao ljudi, evo ja tvrdim da smo mi kao ljudi, bar na ovim prostorima, sa ovim svetonazorom u ovoj kulturi, odnosno ne kulturi, nego svetonazoru, pa i u nekim drugim zemljama, u nekim drugim narodima koji imaju neke druge kulture, skloni smo da budemo, mada ne koristim toliko rado strane izraze, ali pošto pričamo o medicini i latinskim izrazima, benevolentni, znači da imamo dobru nameru, vidimo uvek u nečemu što se predstavlja da je za našu dobrobit neku dobru nameru. To su one batine, ja? To su od malo pre. To su one batine matre. Tako da, da. Nama je usađeno, mi se i već i rađamo, jer su naši tako roditelji i dedovi i babi i ko zna koliko predaka ranije, smatrali da je država tu da pomogne naš zbirni napredak, zbirni razvoj, jer ne može svaki čovek sada da bude u saradnji u međuljudskom odnosu sa svakim čovekom. Pa onda postoji neka, eto, ajde, delegirana instanca koja će sada da obezbedi da svi budemo obuhvaćeni u jednu celinu, kako bi bolje mogli međusobno da sarađujemo, kako bi iznedrili neku veću vrednost. To je neka ideja o državi koja je nama usađena i sa kojom smo mi rođeni. Ali, imajući sve ovo rečeno sada, ja tako pred očima, moramo se pitamo da li je i to laž, i to je obmana, da li je možda smisao stvaranja države onoga ili onih ljudi koji su stvarali države i menjali državna uređenja tokom vekova, menjali su se državna uređenja tokom vekova, tako od monarhije pa sad ne znam do čega, a i pre toga ko zna šta je bilo. Znači, da li je možda ideja države u stvari ne da obezbedi da mi svi objedinjeno, smisleno sarađujemo kako bi stvorili jedan višak vrednosti, nego baš da nas razjedini, da nas drži u jednom stanju nemogućnosti međusobne saradnje, jer ide preko nekoga, preko neke instance, preko države. Ne lično ti i ja se sad dogovaramo i vidimo šta je dobro, na koji način možemo da sarađujemo, da bude dobro i za tebe i za mene, a da bude i bolje za tebe i mene i sve nas zajedno, kada zajedno radimo, nego pojedinačno nešto da činimo. Tu dolazimo sad opet i do mobe, tako, što je bilo nekada u srpskom narodu, moba gde jednostavno se mi okupimo radi opšteg dobra, gde možemo da stvorimo više nego pojedinačno. Država je, se predstavlja kao upravo jedan mehanizam, jedan dogovor, gde se ta međusobna saradnja, je tako, stvara da bi se iznedrilo više nego što pojedinačno čovek može da uradi, a ispostavilo se u suštini da nam onemogućava direktnu saradnju čovek sa čovekom, nego preko institucije, koja je sada u krajnjoj liniji jedna abstraktna država, je tako, nama baš, baš nas onemogućava u tome da mi zajedno u sinergiji nešto stvaramo, nego nas sprečava u tome. Zašto? Pa ako nas sprečava u tome, onda mnogo lakše može da nas razjedini, nas rascepka, rascepkavajući nas pojedinačno. Svaki čovek je sam za sebe, svaki sam za sebe je u brizi, u strahu, u stresu, plaši se sredine u kojoj se nalazi, ne može da ostvari saradnju sa drugim ljudima u toj zajednici i na kraju dolazi do toga da samo razmišlja kako sebe da zaštiti, a nek ide kako ide. Da kupim još jedan dan, još jednu godinu, još jednu deceniju, još jedan minut. Možda ste videli sad ovaj spot što je izašao, bio sa Sinišom Malim i onim nepomjanikom kako se vozi.
privatno, je li tako, inkognito, posle izbora, je li tako, ulicama grada Beograda, gde pevaju zajedno jednu novu pesmu. Četiri duge godine. Četiri godine tuge. Ne, tuge, kažemo mi, a za njih su duge. Da. Još da. Četiri godine. Znači, da. Razmišljaju samo od danas do sutra da, za sebe. Sad, ti si sad meni ubacio nešto, stani, da, da. To da objasniš. Ovo je država, mi mislimo ovako, ovako, nako, a oni nako, nako, a ko su to oni? Kakva je to država koja nije moja država? Kakva je to država koju nisam ja? Jer ja sam država. Ko taj tamo neki koji mene i tebe voli da razjedini, ne voli da se to dešava i tako da je. Ko je to? Pa zato sam ja to razumem, ja to razumem samo kad je okupacija. Ili kad je stranac došao pa zaveo svoj red pa kaže vaša pravila, vaša pravila. Ali ako je to moja država, ako sam ja tebe poslala u skupštinu, pa tebe glasala da budeš ministar, pa tebe glasala da budeš predsednik ili već ko, ako si ti naš čovek sloviš sa mnom, pričaš ko ja, iste probleme imaš, istu boju voliš, istu muziku slušaš. Iste strahove imaš. Ako si ti tu, kako sad to? Ja imam ovaj problem ovde, a oni vole da je, šta si, da jesi ti to pobegao od mene? Pa šta se to desilo? A pitanje je da su pobegli. Znači, vidi ovako, ako mi imamo svi isti problem, da smo ugroženi, je da. Tako? I ti sada dolaziš na mesto, da si ti deo državnog aparata, ti si sada na mestu, da si ti deo državnog aparata koji ima poluge sile. A ti imaš isti problem koji je onaj što nije na polugama sile, a želiš sebe da zaštitiš. Pa ti sada, pošto si deo državnog aparata u državi, imaš poluge sile, ti koristiš te poluge sile da bi sebe zaštitio. Tako da običan čovek nema te poluge sile sam sebe da zaštiti. Ti si sad meni ubio, u meni sav, svu moju radost danas. Slušaj kako sam... Da se vratimo Sofi. Kako sam ja sad odjednom to videla. Ko je ukrao moje dete? Naš čovjek. Da. Naš čovjek. Ko je ukrao moje dete? Naš čovjek. Ko je slago mene da je dete umrlo? Naš čovjek. Naš čovjek. Ko meni ne da da ja nađem moje dete? Naš čovjek. Ko taj što peva četiri godine duge, tuge? Naš čovjek. Je li tako? U istoj brizi, u istoj strahu. Jel mogu ja tebi da kažem moje mišljenje? Da mi veze nemamo i pojma nemamo da napravimo državu. Ja pozdravljam to da Srbi ne znaju da naprave državu. Sebi jer, po meri, tebi, meni, nama po meri. Jer ako ovako sagledavamo ovaj smisao postojanja države, onda je baš država ono što nas drži u porobljenom stanju, a nije srpski biti rob, srpski biti slobodan, tako da, hvala Bogu da Srbi nemaju sposobnost da stvaraju državu, jer to je protiv srpskog svetonazora. Moba, zajednica, sinergija, to je srpski. Država to ne podrazumeva. Ali znaš kako te ta država opali kad ja... Polugama sile. Da viš kad pipneš u nju, kako te udari po prstima, kako nema tog našeg svetonazora i kako to sve nestane u momentu. Ja sam kao student i kao tinejdžer i pubertetlija mnogo. Ja sam prošla te tehničke nauke. Moje škole su bile škole da imaju brojevi, proračuni, matematike. To su bile moje nauke. Ali me uvek vuk onaj deo koji mi je falio, a to je taj filozofski, sociološki, životni taj deo. Pa sam tako nekako i čitala te Platone i te Aristotele i te države i te Montesquije i te neke filozofe koji su se bavili problemom države. I ja sam se uvek pitala što je to tu toliko tako teško i strašno, da oni tome posvećuju toliko. A sad kad sam narasla, što bi rekli, narasla i prerasla, sad vidim koliko je teško urediti državu. Koliko je teško urediti državu, da bude jednako i meni i tebi, kad ja ubijem čovjeka i kad ti ubiješ čovjeka, da jednako robijamo,
da jednaki broj dana provedemo u zatvoru, da imamo pravila postavljena za sve, da se deca ne smiju krasti. Tedla sam danas na početku razgovora reći da, krali su decu, da, prodavali su našu decu, da, razvijali su državu od te od tih novaca, da, ali ne samo da su to radili u bebi aferi, nego nijedan drugi zakon koji je vezan bio za taj događaj nisu ispoštovali. Ni zakon o matičnim knjigama, ni zakon o JMBG-ima, ni zakon o policiji, ni porodični zakon. Znači, oni su, za njih ne postoje zakoni, ne postoje članovi. Jel, recimo, u zakonu piše, u zakonu o zdravstvenoj zaštiti piše svako dete, postoji tamo član 222, kad je obavezna obdukcija. Kad je obavezna, nije uvek obavezna, ali postoje u nekim situacijama kad je obavezna, tako. I sada, pa po nabraja, tamo pod 1, 2, 3, ne znam, 10, na broju 3 je beba, ako je umrla neposredno posle porođaja u porodilištu. Obavezna obdukcija. Sama činjenica da ta deca nemaju obdukciju. Zašto nemaju obdukciju? Ali, znači da taj zakon briši noge s njim, baci ga tamo u vodu. Ne postoji. Drugim rečima, zakoni, ako ćemo tako sad da pratimo sad taj redosled razmišljenja, zakoni te ograničavaju u tvojoj slobodi, daju ti tobože neka prava, a pazi, daju ti prava na slobodu. Znači imaš ta i ta prava kako bio slobodan. Čekaj, ako ja živim u slobodi, kako može neko meni da daje neka prava? Znači, ili živim u slobodi. I ne živiš u slobodi. E, onda imam svoje prava, je tako? I obaveze, što se toga kaže. E, i sada, kako ja vidim, kako se ljudi sve više i više ustrojavaju da budu poslušni, kako su sve više i više u brizi da zaštite samo sebe, kako nestaje taj doživljaj zajedništva i zajednice, zakon sve više i više i više prava daje, skopčano za sve više i više i više obaveza, što čini da sloboda postaje jedan sad abstraktan termin, abstraktna ideja, umetnički izraz kao i sama država. Da, da. Gubi smisla. Gubi smisla. Da, da, slažem se. Slažem se s tobom. Samo ja mislim da se ne gube zakoni, nego počinju da se ne fermaju. Ja mislim da nikada više nije bilo zakona i da nikada više nije bilo definisano stvari zakonom. Ali počinju da se ne fermaju, ni pitno. Ne možeš da ih poštuješ. Ne moraš, ko kaže da moraš da radiš obdukciju deteta? Ko kaže? Ko kaže da moraš noćas probuditi tužioca? Ili ja o istražnom sudiju nekad u to vreme, 88. kada je moje dete umrlo, pazi, zamisli ovu priču, ovo nikad nisam rekla, evo sad ću prvi put reći javno. 88. godine kad sam ja rodila, zakon je kazao ovako. Ako dete umre u porodilištu, budi istražnog sudiju, budi, da dođe, da vidi. Je li taj lekar slučajno mu ispalo dete? Je li taj lekar znao da uradi to kako treba? Mm-hmm. Zašto je umro? Neko je umro, neko je ubijen tu. Nešto se desilo. Ajde, idi vidi. Je li moralo dete umreti? Je li bilo za umiranje? Ili, kada smo jednom čuli, ispalo, kliznulo, pa udarlo glavom o beton i umrlo dete. Kada smo jednu priču čuli tu i piše čak tako. Ima jedna priča iz Bosne, kaže... ispalo dete doktorici. Doktorica se porađa i babica da prihvati dete, muž radi tu, načelnik, žena tu, lekar. I njihovo dete ispalo i ova od grča zgrabi dete od pored majke i kaže, evo ga, vaše. I da im tuđe dete i otkrilo se jednog ga živi u Australiji i tako dalje. Dobro, to znači, nesretan slučaj. U redu, to može se okliznati na banalni drazni glavu. Jeste, nesretan slučaj. Ali se u zakonu piše, ako se tako desi, nesretan slučaj, onda se budi
istražni sudija koji konstatuje da je nesrećni slučaj, jasno, završava se istraga i idemo dalje, je li tako? Tako je. Sad gledaj ovaj, to je tako pisalo u zakonu. Gledaj sad ovo. Javi se meni žena čije je radno mesto u tom 88. u Sremskoj Mitrovici bilo, fakturiše sanduke, beba, fakturiše sanduke. Vrlo zanimljivo, zove me žena i kaže, moje radno mesto je bilo ceo dan, kucam sanduke za bebe. I ja joj kažem, divno, odlično, dobro si mi se javila. Čekaj, pa koliko je to beba umiralo kad si fakturisala? Znači, što znači jedna faktura, danas to je dva reda, tri reda, jel? Kaže, ja kucam ceo dan i plačem. Žao joj ti beba o kojima kuca. Ime majke, ime ovo, ime ono. Dobro, a na koga glasi faktura? Na koga glasi, ko ti plaća taj sanduk? Znači, pogrebno preduzeće je dalo sanduk, pogrebno preduzeće pravi fakturu da neko plati taj sanduk. Nisu meni dali, ja nisam platila. Bolnica ne sme da plati, jel, šta ima bolnica sa smrću, jel? Ko kupuje sanduk za tu decu? Na koga si žena fakturisala? Ja bih pomislio da je socijalno osiguranje, možda tako, zdravstveno osiguranje. Možda. Da li u zdravstvenom... Pomislio bih, ja to ne znam. Da li u zdravstvenom osiguranju treba da piše da sve umrle bebe, trošak, jasno, stipendija studentima, sanduk bebama, kovčeg beskućnicima, to bi mi već negde sreli. Nigde nismo sreli ko plaća taj sanduk. Mm-hmm. I javi se žena, kaže, ja fakturisala. Kome si žena fakturisala? Kaže, istražnom sudiji. On plače. Kaže mi, ja njoj, ti... Kaže, istražnom sudiji, Ana, oni su bili tu blizu, kaže, ja nakucam, pa nosim tamo. Istražni sudije sad ne postoji. Tad je postojala funkcija istražnog sudije. Taj što je trebao tu noć da dođe, da. I sad gledaj ovo, kaj sad ovo? Imajući u vidu sve zakonske propise i tako dalje, strašno ima logika. Pa sad ovo, on je noćas došao, vidio mrtvu bebu, uzo, odno na sudsku medicinu, uradio obdukciju, negde neko, predao da neko, se da, neko, naložio. Naložio, negde neko uradio obdukciju, šta sad s tim detetom, neš ga vrati u bolnicu, neš ga dati mami, neš ga dati peri, dete ide na sahranjivanje, istražni sud preuzima, plaća sanduk i ode na sahranu. Znači država na kraju. Pravi. Država. Preko sudstva. Ali pazi, ministarstva za pravo. Je li tako? Da. Ja, žena normalna, žena se sastala sa mnom. Ovako, ona zgrada na ćošku, nemoj da nas neko vidi, zamota ja na glavu, stavi šal oko vrata. Znaš, ko u onim filmovima, pošto sam ja prepoznatljiva, pa da je neko, ne daj Bože, vidi sa mnom. A ja ću ući prva u zgradu, pa ćeš ti, pa treći sprat, pa drugi stan, pa ja i ona ko dva najveća zaverenika ove države se nalazimo. Ja vidim žena normalna, ja njoj kažem, molim te, jesi spremna to što si sad meni rekla da kažeš javno, jesam. Kaže, kad dođe vreme, idem s tobom i to ću reći. To je bilo moje radno mesto. I kad je ona to meni ispričala, sad ja pitam koja je zgrada. Da, šta je u toj zgradi? Javni tužilac. Nema više istražnog sudije. Sad ima javnog tužioca. Šta je u toj zgradi? Moja krivična prijava. Ja predala krivičnu prijavu. Znači, ja na gornjem spratu predala krivičnu prijavu, a u donjem spratu u podrumu su dokumenta da se tom istom detetu sa gornjeg sprata kupi sanduk. Je tu konflikt interesa? Ne, to je, to je sistem čisti tragove. Pazi, profesor Pašanski je rekao jednu rečenicu s kojom ja spavam. Ustajem, ležem, spavam. Nemoj, Ana, nikad da zaboraviš da su deca probrana išla u te službe. Probrana, pametna, visprena, zdrava i tako da je. Znači,
To rade majstori, ne majstori, velemajstori, velemajstori. Znači oni kad naprave, što se menja, zašto je nestala sudska istraga, policijska istraga, tužilačka istraga, istražni sudija, to se stalno menja. To se stalno voza, u našem životu je to nekoliko puta je to menjano. Razumeš? Znači sada postoji tužilačka istraga. I to u istoj zgradi. Sad naravno nisu oni dužni da fakturu za kovčeg čuvaju 30 godina. Ali ne mora da znači da nije dole u podrumu ako je arhiva, a jeste. Ako je arhivi grada, a jeste. Ako je bio završni račun, pa se mora čuvati, pa trošku i pa tako, a jeste. A trag novca, a trag kriminala, pa jeste. Ali sad imamo još jedan dodatak koji ovako dođe kao šlag na tortu. Pošto smo mi sad postali veći istražitelji od onog, kako se zva, onaj Wiesenthal u Austriji, što je vitlo ove naciste, tako mi vitlamo trgovce decom. Vrh svega je tragom te fakture, sad je ovde bolnica, a preko puta bolnice je pogrebno preduzeće koje daje taj sandučić tamo, pa se pakuje. U tom pogrebnom preduzeću rade neki ljudi, neki naši ljudi, neki njihovi ljudi. Mi imamo te naše ljude, to sve naše ljudi rade. I sada, ako je na odelenju umrla beba, kažu oni sa odelenja, onda se zove prodavnica, isporučite jedan sanduk. Po logici stvari, to bi trebalo da ide istražnom sudi, ova će prefakturisati, to i to je to. Međutim, pošto beba nije umrla, beba ošla u Pariz, taj sanduk nije napustio. Na papiru jeste umrla. Na papiru jeste, na papiru jeste ali i sanduk. Ali imamo papire, jel da? Ne, ne, na papiru je i sanduk da. Plaćen. Na papiru je i sanduk fakturisan. Na papiru je i sanduk isporučen. Ali to se ništa nije desilo. Ta se radnja ni u kom delu nije desila. Sad se postavlja pitanje, pa ko je uzeo pare za taj sanduk? Pa to nije jedan sanduk. Zaista sada ne mogu ni da zamislim. Razumeš? Znači, ako taj sanduk nije otišao iz prodavnice, jel kome treba taj sanduk? Ako dete nije umrlo i nije tu, i ako je prodato, kome treba taj sanduk? Nikom. Čekaj, ali ošla faktura, neko je uplatio 200 evra za taj sanduk. Sad, sadašnji novac, ajde da kažem sadašnji, 200 evra. Neko je uplatio na račun te firme, a firma nije isporučila sanduk. Ali je trgovac koji radi u toj poreznoj firmi morao da pravi izlaznu fakturu, jer na osnovu njegovih izlaznih otpremnica je ona fakturisala. Ona kaže, ja ujutru dobijem izlaznu fakturu. I legle su neke pare, jel? I legle su neke pare. Znači, ovaj će prodati ovaj sanduk još jednu 5 puta, 10 puta, ovaj će dobiti pare na žiro račun, ovaj će prodati dete, ali sad dođe najlepši deo. Bolnica! Bolnica! Koja je tražila taj sanduk da se donese u bolnicu i da se dete stavi u njega, je izdala trebovanje. Mirko, daj mi molim te, piše moja dokumenta, ovo moraš da vidiš kako to ide. Ovo moraš da vidiš, ovo nema ni u horror filmu, mislim. Ovo je najlepši deo u Baby aferi. Bolnica je izdala dokumenat i rekla, isporučite jedan sanduk, mi častimo. Mi plaćamo. Znači, ponovo plaćamo sanduk. Znači, plaćamo ga 2 puta. Plaćamo ga 2 puta, a bolnica nije imala pravo da plaća. Možete te da pitam, mislim, po kom zakonskom osnovu? Ne, bolnica nije smela, bolnica nije smela da plaća. Evo, sad ćeš da vidiš to. Znači, to je toliko, oni su to u stvari teli malo da potvrde, da je to kao sve kako treba. Ovo su dokumenta od mog deteta. Jednom ću ti to pokazati. Evo vidiš sprovodnica Leša i ovde lepo piše molim obdukciju. Jel piše? Piše. Došao neki čika na posao i kaže jel umrlo? Jeste. Piše, molim obdukciju. Potpisao se pod ove, kako se zove? Uputio. Uputio Leš. Da. A zašto nije rađena obdukcija? Znaš koji su odgovor dali tužilaštvu? Zašto nije rađena?
kaže, nije podnet zahtev za obduciju. Kako nije podnet? Ovdje piše. Kako nije podnet zahtev kad ja imam? Ja imam, piše, molim. A gledaj, da. A gledaj ovo. Knjiga rođenih. Jel piše žensko? Piše. Jel knjiga umrlih? Jel piše muško? Piše. To je moje dete. Znači, ja sam rodila devojčicu, umro mi je sin. Dobro, sad ih maltene da kažem nešto neukusno u vezi gender ili tako politike. Da, ali nećemo, da. E, evo ga, vidiš. Sad šta je još zanimljivo kod te potvrde? Kod te potvrde je zanimljivo što mi sve majke koje iz Sremske Mitrovice tražimo decu, a ima nas preko 60, sve imamo isti broj, 02-17/25. Znači, jedna potvrda je korišćena za nas sve. I u toj potvrdi piše, troškove prevoza sahrane snosit će bolnica. Molimo da isporučite jedan pogrebni sanduk za sahranu novorođenčadi, troškove snosi. A kako po zakonu ove stvari? Ne može bolnica da, pa ne može bolnica da plati sanduk. A neko potpisao da može. Potpisao direktor. Direktor Radović je sretan, bio direktor. A doktor... Dobro, čovjek nije pravnik, onda potpisuje svašta. Ne, ne, on potpiše ono što mu donese pravnik. On, mislim, direktor ne mora baš sve ni da zna, ali treba je ovo da zna. Znači, dva puta je plaćan. Jednom je platila bolnica, jednom je platila istražni sudija. A ovo sada pokazuje zbog toga što sam ja bila na televiziji sa doktorom koji je mene operisao, gledao si tu emisiju. Kad on meni u lice kaže nekoliko puta u emisiji, bolnica nema pravo i nikad nije nikog sahranila. I ja kažem da nema pravo, i ja kažem da nije sahranila. A zašto ste onda opisali? Eto, ostaje za nastavak, da ne ureknemo pu, je li tako? Da. Drugo naše viđenje i zajedničke razmatranje sa svima koji prate, uživo ili naknadno. Ostaje onda razmatranje i jedne druge institucije, jedne druge ustanove u jednoj sekularnoj državi, kako se to zove. Znači, sad smo razmatrali, na razne načine smo izneli ovaj delovanje države, sekularne države, a pošto je sekularna, e onda ćemo drugi put, ako se ukaže zgodna prilika, da razmatramo, a šta je to sa tim drugim sekularnom institucijom u jednoj državi, a to bi bila, je tako, organizovana crkva. Dakle, morat ćemo da razmotrimo i pitanje, ako smo mi u jednoj zemlji, a jesmo u jednoj zemlji, ne kažem državi, je kažem jednoj zemlji, gde ljudi, osim što su državni subjekti, je li tako, su i vernici, pripadnici neke verske zajednice ili verskih zajednica, da vidimo onda i sa te sad strane koja je uloga institucija crkve ili različitih veroispovesti crkava, kako god da ih nazovemo, koja je njihova uloga u svemu tome. Jel, radi se o tome da je neko rođen i zaveden u državnom aparatu, radi se da je neko rođen i zaveden takođe kao živ čovek, vernik, jel tako, od roditelja vernika, koja je sada obaveza, ne samo moralna, nego i nezakonsko državno, nego dogmatsko crkvena, prema živorođenoj deci, verske zajednice, na primjer pravoslavnih vernika, koja se da je njihova obaveza prema vernicima, prema Srbima, prema pravoslavnima, prema pravoslavnim hrišćanima i njihovim porodom. Gde su oni u svemu tome? Jer ja koliko znam, osim što se ljudi sahranjuju na groblju, pa se onda to kroz državna dokumenta zavede da neko ko je bio živ, više nije živ nego sahranjen, da se to vodi i u institucijama crkve, je li tako? Neko je sahranjen u prisustvu popa. Šta se dešava sa tim sahranama žive dece? Šta se dešava sa obavezama po dogmi, ne po zakonu, u crkvi je zakon dogma, je li tako? Šta se dešava sa dogmama, crkvenim dogmama Srpske pravoslavne crkve, govorimo sad o njoj, nećemo da idemo dalje, i njenim obavezama prema jednom pravoslavnom hrišćaninu srpskog roda koji je preminuo. To je veoma zanimljivo.
i tu ćemo imati šta pričati i dokumenta pregledati. Obećavam sledeći put. Hvala ti, Milorade, što si došao. Možda smo sad malo bili ono zbrda zdola, ali dobit ćemo mi ovo tematski naše izlaganje. Dohvatit ćemo se mi svega. Hvala ti još jednom što si došao i vidimo se i sretno. Puj, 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 da ne ureknemo.